slike s tobom. Klošaru, ostao si još nedelju dana, jedi za džabe, jedi za džabe, trebao si i večera. Ja ovdje izlazim, zagrlim svoju čerhicu, mi zagrliš spavam, ti moj kurac, ono što volim. Zagrliš, a ti pušiš aparat, kurac ovdje još tri godine ovdje. Ja za lovu ovdje, ti za džabe i roka ja pa... Za ozbiljne pare, što? Što si ušao ovdje? Što si ušao? Ja za lovu izbriti promocije koje mi treba. Ti ćeš promoti, možda promovišeš svoju klepavu, facu, nakaradu, njuško, odvratna nosa. I svoju bulju možda promovišeš u njegu stvari bulju. Tvoja mama može promoviše moj kurac u njenim ustima i tvoj tata i burazar. Jebat ćemo te burazar ja i ti znaš. Evo jedno čekam. Evo ja jedno čekam. Tebi ću se mame ne jebat. A vidi, znaš koga znam sa fora. Popušiš mi kurac i ti koga znaš. Popušiš mi kurac. Tvoja mama će meni i tvoj tata i mama će mi pušiti. Kurac, pušit ćeš mi. Ma ne, da je njega da udari. Ne, koč, ma neću, neću krstam. Šta, šta, pičko je. Šta je mjesto, što se treseš? Što se treseš? Što se treseš? Što se treseš, jajer? Što se trepusti ga? Što se treseš, jajer? Što si bled, jajer? Što si bled? Što se unosiš nosati? Što si bled? Jebem ti mamu kuru. Jebem ti tatu i mamu. Jebat ću ti mamu. Pa izaći ćeš pičko, kad izađem tebe nalazim i karam te jako, bežat ćeš mi po Beogradu, bežat ćeš, ti ćeš me, bežat ćeš klempavi raspali, bežat ćeš nakazo, nakazo, jebem ti kurvu onu mamu, jebem ti kurvu mamu. Jebem ti mamu kuru, jebem ti mamu kuru. Evo ponovit ću ti svaki put. E, na sred fontane ću te razvući kao pičke. Tebe ću razvući. Od koga? Od koga? Ej, da bi rekao za pitanje. Od koga? Od koga plak? Ej, a znaš da si plak? Plakala ti mama na mom kurcu. Tvoje dete je moje. Tvoja žena. Pitaj ženu koja je jebo. Pitaj ženu koja je jebo. Pitaj. Da, ajde, ajde. Ajde! Brate, otići ćeš, jebat ću vas rušiti. Moram, nisam to rušiti. Znam da nisam teo, znam. Idemo dalje! Idemo dalje! Ej, brat će da ode! Drži papu čovu, ne kukere. Brat će da ode! A on će da ode! Pitaj ženu ko je jebo! Pitaj ženu ko je jebo! Dobro, ajde. Luka! Nerade, ostane cijeli proces. Dobro, dobro. Pita ženu ko je jebo. Ko ti je ženu napunio? Pita ženu ko je napunio. Pitaj. Pita ženu. A što ti si za njega institucija? Neka. On ima 1%. Dobro, dobro, dobro. Ne, što te pitala Kristina da nađe zajednički jedan? E, ja sam njoj... Tišina! Da, da. Zato što ćete u roku od par dana vidjeti, neću da izdajem ljude, nema veze sa mnom, treba da se oslobodi jedan krevet i to je to. Miće, i to sam rekao pre 3-4 osobe da se čuje. Okej, ništa sporno, okej, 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 samo malo. Ja mislim da smo zaslužili čopu. Luka! Luka! Koja su tri muškarca za tebe ovdje divljaci? Šta su? Divljaci. Ja sam ti jebo. Ja sam tata. Ja sam ti tata. Pitaj malu ko je tata. To je moja fora. Pitaj malu ko je tata. To je moja fora. Pitaj malu ko je tata. Pitaj malu ko je tata. Kad odu zaleti se. Kad odu. Kad odu kurvo nosata. Kad odu dođi. Kad odu cepaj majcu. Pa dođi, jaje, kad odu momci, e. Plakat ćeš opet. Co? Kad odu, co? Kad odu, co? Pitaj ko je tata mama. Plakat ćeš opet. Mama sam ja, tata. Matori, matori, kretenu, plakat ćeš opet. Tvoja žena. Pičko, matori. A jesi i on, jebote. Tvoja žena, pitaj ko je tata. Cepaj majicu. Dođi. Ženi, ženi. Bivše kockaru, klošaru,
jebaću te. Da, jebaću te. Kad odu, priđi kad odu. Što se zalećeš kad su tu? Što se zalećeš? Toliko minuta mu daš. Toliko mu daš. Što se zalećeš kad su tu? Što? Toliko mu daš. Šta je krempavi? Šta je krempavi? Mrš mamu ti jebe. Toliko daješ. Ženi, ženi. Toliko mu daješ minuta. Ajde. Ja sam ti karo ženu. Tata. Ja sam tata. Ja sam ti tata, klempavi. Klempavi. Klempavi, majmune. Klempavi, majmune. Tišina. Ne može. Priče, priče, Raško. Ajde, Raško. Anđela me ozbiljno uvredila kad je rekao za Ša da je mator i jarac, a ja sam stario Ša. Znači, tu sam se pronašao. Pa mislim ovako da je dosta suzdržana, odmerena i da za sada prikriva svoje pravo lice. Suzdržana da prikriva svoje pravo lice. A ne u odnosu sa Gastozom. A u odnosu sa Gastozom. A odnosu sa Gastozom. A mislim da je poliran. Okej. Okej, Raško. Luka! Slušam te, brate. Koji bi trojicu... Koja su trojica muškaraca ovde za tebe najveći informanti u dupljaci? S kojim se družiš? Čuba, Stefan. Sa kojim se družiš? Sa kojim se družim? Foliranti. Sa kojim proviš vrijeme? Ne družim se s folirantima. Pa ne možeš to da mi kažeš, ne družim s folirantima. Ne smatram nikog za foliranta. Nikog. Ove, Čuba, koga sve kog? Ne, ja sam te razumeo, agresivne. Ko je folirant? Pitaj ću on drugo, zato moram reći sve. Ja tebe nalazim. Ja ću te naći. Aco! Djeođeva, a ne Acova. Raško! Tišina, molim vas! Za njegova žena. Ponovit će sada, samo mrat. Ponovit će sada pitanje. Šta misliš o Anđelu Đurišić? I odnos nije... Ne čujemo ništa, kralj. Tu se viđu, ne znam koliko vremena dozvoljamo tek da joj bude drugo. Dođi vam. Ko ti je tata? Šta misliš o odnos? Odnos nije dvoje. Odnos? Pa mislim da je dosta iskreniji sa njegove strane. A ona? Je poliran. U tom odnosu? Da. Okay. Gašto, imaš ti sad kaže ovo? Pa ništa, ako bi mogo samo Raša da izađe s druge strane, malo da se pofajtamo. Uroše, tvoje mišljenje o večerašnjom, procentima i... Pa ovako, ja sam zadovoljan iskreno procentima. Hvala puno svi moji podršci i gledalci što su glasili za mene. Bio sam u delu sa osobom koja je užeži interesovanja. Generalno, ja sam ovde bez veze. Nisam u vezi, nemam dečka, nekako samostalan sam igrač. Prošle sezone sam imao 19-17%, pa sam završio u superfinalu 13. I otpratio što imali mnogo više procenata od mene. Tako da se ja ne vodim iskreno trenutno ovim stvarima, nego se vodim superfinalom. Jer nikad sam nisam nešto pretrano proslavio kad sam bio nominovan. Uvijek sam se proslavio u superfinalu. Ja se zahvaljujem mojoj podršci, iskreno ih hvalim na 39%. Mnogi pokušavaju da mi podaštaju te moje procente i da mene kao mene ponize, ali ne mogu, zato što generalno ja znam koliko sam prošle sezone doprinuo ovom realitiju, koliko sam ove godine doprinuo, koliko sam u stvari bitan, a to sam saznao tek kad sam izašao, da sam mnogo bitniji od nekih ljudi ovde, tako da generalno hvala mojim podršci. I eto, u superfinalu ću pokazati... Svaka čast za Enu, ja nemam šta da kažem. Tako je. Koju poznaješ iz Spodnog sveta, pred 15 godina. Ove dve sezone, sine ovde, a mala ima 15%. Koju poznaješ 15 godina, pozdrav za Enu, tako. 15% devojka ima 5 dana. Ja sam sve pitanje. Pa dobro, moraju neki da uzdišu malo. Da li... Ja nisam u vezi. Ako je strana koju brani, koju zastupa ovaj...
Ja branim svoju stranu, ja sam medicin prijatelj, ovo nije neki... Stani malo, Falković. Pa samo da kažem. Stani malo što. A ne može onda, stani Mićo. Ako je strana koju Uroš zastupa i brani ta neke... Brani Milicu. On kodek se brani. Pitam, aha. Pitanje za koje je očera znao narod 39%. I da je to, kroz neku prizmu, gledana jedna pozitivna priča, da li Uroš pravi predstavnik te strane. Da li Uroš pravi predstavnik te stranke koji on... Strane koja brani moralne kodeke. Super finale, tu. On je posljednja osoba koja može da brani normalne vrednosti. On se samo izjašnjava kao moralan, ali je posljednja osoba koja je moralna. Moralne vrednosti, tako da, i imam pravo da branim moralne vrednosti. Brakove, spavati s doktorima, to je strašno. Sve što ovdje radi ide uz plaku malo jačim igračima. Njegove igre je odavno provanjene još od prošle sezone. On je samo jedno 13. prase koje se guralo uz velike favorite Janjuša i Anjeli i on sad nema za koga da se uhvati. A što se nas tiče, mene i Anđele, možda se uhvati samo za moj kurac. Tako da... Anđela je moja drugarica, ja ću se sam i nema družat, ništa od njega, on nema super finala, nema ništa. On je bio zanimljiv dok je bio viralan i to je to. Ja sam vidio da ovaj dečko zao i zbog toga sam se povukao jer ne želim s njim da se zezam. A imali smo dobru priču, čak sam i u hotel zvao, ali kad sam vidio da je mali zločest, ja sam se povukao, on može se družiti s Anđelom, nemam ništa s tim, ali on je zao u duši kako god se ovdje on pravda da je dobar. On se prvi tresao i treći se sve do kraja sezone. Ovo nije ono što on predstavlja, zadnja priča da je moralna. Gledaoci sve vide, samo da kažem nešto, ja ne primim reprize, zna se koga ja najviše volim i ko je najduhovitija osoba, bez obzira što me povređivo i što me ponižavo, to je Janjuš. Janjuš je kraj humora. A što se tiče Gastroza, kapiram da gaji veliku mržu prema meni, animozitet. Jebi ga, ja sam i dalje viralan, to nekima smeta, gledanje snimaka to pokazuju i ide meni u prilog da sam i dalje viralan, a Gastroz kao Gastroz me ne ponosi zato što se družim s Anđelom, želi da me skloni. Oni od Anđele, ja to da imam sam put, ja sam Anđelu prijatelj, ti si Anđelova... Ti tebe nema na putu, to znaš. Pa dobro, ja sam Anđelin druga. Pa kako da te sklonim nešto što nema? Pa me skloniš, pa ima i tekako, Anđela, ja sam i tekako prijatelji ali i družimo. Ali te nema na putu, druže. Pa ima, zato što me smatraš smetnjom, a ne trebaš me smatraš smetnjom. Pa ti voliš dečake. Jer ja sam Anđelin samo drug. I ne znam može zašto... Može samo Anđela toliko, nama na put da stane. Toliko Miljanu i mene Gasus ne ponosi, zato što smo eto šomeni. Zanimljivi smo gledocima, jedno pokušao na sve način da se dolavaži. I mene i Miljanu, a ne hoćeš smiram. Da te zagrlim, da se smiriš? Ne, nego ti se sad pokazao. Janjuš, kako god bio, uvijek je teo da se šali, uvijek je teo da se sprda, a Gasus sve hoće za sebe. Ja sam teo, ja sam teo, si zao. Ne, ti si teo uopšte, i Miljanu si ponižavao. I Miljanu si ponižavao. I Miljanu si ponižavao. Što si se bacio u zid? Ja se nisam bacio uopšte u zid. I Miljanu si ponižavao. Uroše, koji je ušao ovdje, lepi Mišo. Uroše, što si se bacio u zid? Konstantno me hejtuje, konstantno me pljuje. Evo ja pričam lepo s njima, neću mi odgovorit. Konstantno me ponižava, ne vidim potrebu za tim. I ja nemam lošu krv, ne mrzim ga. Ga, imamo kemišiju ja njemu, sam ti dao a on Miljanu Kulić i mene ne podnosi. A ja nisam i tekako zao i gledao ja si daj mnogo sam i ja. Pa vidjeli Miljana smo, nije zla. Vidjeli smo. Ti a jesi. Tek ću vam smetati, žao mi je meni super finale moje. Meni ne smetaš. A Janjuša, čekam te da dođeš da pokažeš ljudima šta je humor. U pravom smislu te reči. Pravi humor. Meni on ne smeta, on je samo jedan zločest mladi momak kome je ljubav neuzvraćena. Traži na svakom u svakom pogledu, jednostavno nije neka ličnost. Viralan je mogao biti, ali bez neke dve glavne ličnosti on ne postoji. Otkad je Đole došao u vilu, u priču, on stvarno dečko ne postoji. Jer je zao i što mi je jako krivo, nisam znao da je takav kad sam bio vani, ja sam gledao klipove, bio mi je zanimljiv, dao sam mu šansu, ali bacanje na zid i kao priča kasno za nemoj da me guraš i još neke stvari, tu sam stvarno izgubio svu želju da pričam i što s njim. Jer jebi ga. Žao mi je, ali takav je. Mene baš briga da li ti kasno se favoriti ili nisi, živiš trenutno na staroj slavi, ja se nikad nisam uglašio favoritima, zabolim ovo za tebi i moje uraš, ljudi, okay, uraš, ja i bez tebe super funkcionišem, čao. Ša, ti ovaj. Ša! Šta mu je jebio? Odmah do mene. Samo švalo. Pitaj ženu. Pitaj ženu. Ko je tata? Znaš od Galeta? Ko ti je tata? Ša, molim te, će mu neko pitanje. Jedaju dana. Jedana. I svi ste ša. Janjuše, čekamo ti, Janjuše. Molim te, Šabi, molim. Saleta pitanje, jel?
Čekam te, ne pričam množini, ja nisam, čekam te. Da, stiločiš, šta si za prebivalo? Komu se uvlači, kažem ti, ja više čekam. Jel si pivala kada si za prebivalo? Jel si me dovoljala pitanje? Dobro, pivala si kada si za prebivalo? On je normalno, sam pitanje. Pivala si za sve vreme.